Dobar dan. Nadam se da pamtite Marka. Danas je njegova slava pa smo mi došli ponovo kod njega. Inače, za one koji ne znaju, Marko je nekada bio zdrav i sposoban mladić, završio je fakultet. Što se kaže, njegovi roditelji su odvajali od ustiju da bi on završio školu, ali nažalost došlo je do greške lekara i Marko je sada u ovakvom stanju. On je bio na lečenju u Turskoj, zahvaljujući dobrim ljudima, ali njemu je i dalje pomoć preko potrebna. Evo, njegova majka koja vodi računa o njemu će da nam kaže malo više o tome. Pa Marko je bio zdravo dete dok mu se to nije desilo 29. marta 2018. godine. Od tada je Marko u ovakvom stanju. Hvala svima što su nam pomogli za lečenje do sada, ali njemu još više treba i dalje lečenje. Mada on malo napređuje, zavisi od tog lečenja verovatno, ali ipak u pitanju su najviše ruke sada. Psihički vraća mu se sve, ali pokretljivost u rukama njemu treba još više vežbe. Da, on ne može sad sam da jede ništa, vi morate da budete uz njega. Da, moramo obavezno da budemo uz njega, on ne može rukama ništa da radi. Da. Onda molimo da li možemo još neko, zahvaljujemo se unapred, da sakupimo novac, da bi mogli dalje da ide na terapije koje su stvarno skupe, jer su te terapije skupe za njega. Da. Ono što je veoma bitno jeste da Marko živi na nepristupačnom mestu, na planini, mora pešaka dosta da se ide da bi se uopšte došlo do njega i on nema uslova uopšte da ide van kuće, je li tako? Da. Problem je u kući što je kuća starija, seoska, pa nema ni dovoljno uslova, nema kupatila. Da.